Znaš, Kiju, si čuo za Kiju? Znaš, iz realitija, Kiju, da, iz zadruge, da. Čuo si šta je rekla malo pre, ne znam da li si čuo. Nije da slušao. Jok, nije slušao, vidio samo faciju. Je li to istina što je rekla? Na što misliš? Da si je rekao da je voliš. Pa rekao sam da je volim ja tu nekoliko puta, iako sam i da ne uvodio, mislim, u celu situaciju, da... Ne, jednostavno, ne možeš da ne voliš nekoga s kim si probao 5 godina, ono, i tako jednom kao prođe da ga ne voliš. Dobro, okej.